Dobrodošli nazad, eto, mali predah uz EPP. Ako ste se ovog trenutka uključili, ja ću da vas podsjetim, pratite vašu omiljenu emisiju, emisiju koja nosi naziv Ispuni mi želju, koja se ekskluzivno emituje svakog ponedjeljka od 21 sat putem naše televizije. Tu su tri reprizna termina, utorkom i četvrtkom od 14 časova i nedeljom od 13 časova. Naravno, naša zvanična Facebook stranica, stranica koja nosi naziv Ispuni mi želju, tamo jedan like i družimo se zajedno sa vama. Moji večerašnji gosti više nego raspoloženi da vam ispunjavaju muzičke želje. Tu je Marina, tu je Sale i Dejana, a tu je i Prestiž Band. Bravo! Mi nastavljamo dalje. Srdačan pozdrav za sve goste iz Paraćina. Poseban pozdrav za našu Dejanu. Obožavamo te, glasamo stalno za tebe. Želimo ti svu sreću ovog sveta i ako može, pesma Stoću čuda. Hvala. Može naravno. Može naravno. Bravo. Tu nam je pevački mikrofon. Je li tako? Bravo. Aplauz za Dejanu Erić. Ukrala bi travi rosu, ukrala bi zori sjaj. Pregrš dobre muzike vas uvek očekuje u ovoj emisiji, sjajni gosti, sjajni pevači, navikli ste na to. A ja moram ovog trenutka ekskluzivno da vam najavim specijalno gostovanje pred kraj same televizijske sezone, onako šlag na tortu, Snežana Đurišić uživo u ovoj emisiji 20. jula. Molim vas, aplauz. Završit ćemo ovu sezonu onako spektakularno i sa jednom velikom zvezdom, dakle Snežana Đurišić 20. jula uz orkestar Ace Sofronijevića u ovoj emisiji. Biće to jedna posebna priča, zato gledajte nas svakog ponedjeljka, već sljedeći ponedjeljak, još jedna ekskluziva, ne smijem da vam otkrivam sve. Dejana, reci mi, evo dosta mediji polemišu o tome kako si u ovoj sezoni, u ovom takmičenju nekako nadogradila sebi i vizualno, pa je neka nova Dejana došla na scenu, je li tako? Da li je to namjerno ili prosto došlo spontano? Pa da je spontano, nije. Naravno, treba tu mnogo truda i trebala mnogo truda i rada i odricanja i prosto na televiziji su vidjeli ljudi finalan rezultat mog truda, ali to je onako baš dosta trajalo. Godinu dana sam bila na toj nekoj dijeti, dosta sam smršala, naravno promijenila boju kose, promijenila stil i mnogo toga da bi prosto onako celokupan utisak bio super. Hvala puno, hvala, trudim se. Mnogi naslovi i mnogi portali čitali smo Nova Dejana, pa onda, da bravo, pa od jedne onako povučene
devojke, buce, takvi su naslovi bili. I sada odjednom jedna vamp devojka i mislim da je ovo pun pogodak. Pa mislim i ja, vidjet ćemo, naravno vreme će pokazati, ali ovo sam ja zaista, onako, kada sam bila onako punija, malo sam bila i poučenija, naravno, i manjak samopouzdanja, mada nisam ja nikad manjkala za samopouzdanjem, prosto sad sam nekako sazrela, odrasla i to je to što sada vidite. Koja je to pesma najteža koju si otpevala do sada? Za tebe bila najteža? Pa najteža, ovako da sam se jedva izborila sa njom, bila u posljednjem krugu od Ane Bekute godine. To je i Marina pevala prošle godine u takmičenju i onako nije to baš bilo onako kako sam ja zamislila da treba da bude, ali trema me pojela bukvalno sekundu pre nego što sam izašla tamo. Tako da je to najteža, a da mi ovako da je među težim pesmom koje sam pevala, da je najlepša, definitivno ne znam šta si Tugo moja, ta pesma me onako još od prošle godine, još od prošlogodišnjeg takmičenja onako i obeležila i to je negde moja lična karta. Hoćemo samo na suvo da čujemo tu Aninu pesmu. Ne moramo sa muzikom. Sad nemam trenu. Da čujemo zapravo kako to treba da zvuči. Kad u duši zastudeni ti, draga, ne dođi meni, nek zaceli moja rana sve u ime naših dana. Ni čula te, ni videla godinama, godinama, ali kad poželim ti ćeš doći da ne budem sama. Ni čula te, ni videla godinama, godinama, poželim ti ćeš doći da ne budem sama. Evo zašto smo mi najgledani. Evo zašto smo. Tako bilo sad, posljednji put. Eto malo treme, da. Šta uradi trema od čoveka? Ne treba joj trema uopšte kad peva. Da, imala je malo tremu na samom početku našeg večerašnjeg druženja, ali potpuno razumljivo, ovo je prva emisija van Grandovih emisija i eto još jednom da kažem, želeo bih zaista da ti budemo talični i da nam dođeš češće. Nadam se, hoću, obećavam, kad god me budete zvali, ja sam tu. Sad smo probili led. Tako je. Bravo. Nastavljamo dalje, čitamo vaše poruke. Mnogo poruka je pristiglo na našoj stranici. Srdačan pozdrav za sve goste, odlični pevači. Gledamo vas svakog ponedeljka, pa čak i u repriznim terminima. Javlja se Vesna iz Slovenije i pitam da li može neko da otpeva svoju omiljenu pesmu. Naravno, svako ima svoju omiljenu pesmu, pa hoće li... Ajde da sačekamo da pročitamo još koju poruku. Zemun se javlja, Marina, mi te obožavamo, a volimo i kako pevaš pesmu Cvete moj. Eto, taman. A što ne bi mogla? A što ne bi mogla, bravo, može. Marina Stankić, Cvete moj, prestiž bend za sve gledalce. Evo, rekvizit je cvet. Bravo, može tako. Sjajno izgledaš. Bravo, za Rosalindu jedan aplauz. Došao si pored mene i sakrio pogled svoj, da ne vidim oči s mene kako plaču cvete moj. Došao si pored mene i sakrio pogled svoj, da ne vidim oči s mene kako plaču cvete moj. Cvete moj, drugi su krivi za sve, za moju plakane oči, za tvoje pijane noći. Cvete moj, cvete moj, drugi su krivi za sve, za moju plakane oči, za tvoje pijane noći.
cvete moj. Znaš li ko sam te dok reći, znaš li da sam neko tvoj, ali sad ak ja bez reći, od tih suza cvete moj. Cvete moj, drugi su krivi za sve, za moje uplakane oči, za tvoje pijane noći. Marina Stankić, fantastična kao i uvek. Draga Marina, hvala ti što si mi posvetila ovu pesmu i kad god čujem ovu pesmu, nekako me to podsjeti. Pa kako ti ne posvetiš kad se namećeš sam? Pa šta ću? Dobar si čovjek. Pa ja znam šta on voli, pa eto, mi se tako častimo u emisiji, da. Dobro, lepo. Treba da vratim rekvizit ili da ostane? Kako? Možeš i da vratiš kako god. A znači ne stoji mi, dobro, hvala ti. To si ti rekla, nisam ja. Nastavimo dalje, čitamo vaše poruke. Zaječar se javlja, Zvezdan iz Zaječara, Sale Kralju. Slušamo te stalno i gledamo u ovoj emisiji. Sve pohvale za tebe i tvoj novi spot i novu pesmu. Da li može pesma i tebe sam sitka fan? Hajde, probat ćemo. Hajde, probat ćemo, dobro. Evo, mikrofon je tu, Prestiž Band spreman kao i uvek. A naravno, ja vam preporučujem da i dalje uživate uz naše društvo. Slome sve samoće, u kafanu ja ću poći. Prevarit ću osjećanja, pogazit ću obećanja, lumpovat ću cijele noći. Prevarit ću osjećanja, pogazit ću obećanja, lumpovat ću cijele noći. I tebe sam sitka fano, da Bog da se zapalila, ona me je ostavila, pametna je žena bila, šta mi radiš dano, dano. Zbog vina nas je napustila, šta mi radiš dano, dano. Cigani mi lome dušu, spomene, zbog ljubavi izgubljene. Sjećaju na prošle dane, diraju mi uspomene, zbog ljubavi izgubljene.
voliš dano dano. Ona me ostavila, zbog vina me napustila, šta mi radiš dano dano. Kafana je moja tuga, ali bez nje neću moći. Godinama varam Boga, kajaću se znam zbog toga, žene će mi glave doći. Ne, ne. Godinama varam Boga, kajaću se znam zbog toga, vino će nam glave doći. I tebe sam siti kafano, da Bog da se pozlatila. Ona me ostavila, zbog vina me napustila, šta mi radiš dano dano. Ona me ostavila, zbog vina me napustila, živa bila. Ej, kafano! Ovo zaslužuje jedan gromoglasan aplauz. Fantastičan Saša Katančić. Sjajno. Hvala. I dalje aplaudim. Koji je to raspon? Izvini, pozitivno. Evo, ja sam laik. Koji je to raspon glasa, Sale? Pa dve i po oktave. Dve i po oktave? Fantastično. Dobro, nije to, nije to, ovaj, to nije strašno, kako ti kažem, nemam veliki raspon. Ja sam neki polubariton dole, pa me onda, ali volim visoko jako da pevam. Mm-hmm. I onda me to zeza, ali dobro. Ali kad god... Borim se. Nikako. Nije, nego se mučim, znaš, nego jako naporno je, teško je jako pevati. A evo komentarišiš i za Marinu i za Denu koliko pevaju lagano. A meni je to recimo fascinantno, pogotovo kod Marine, koja peva, ona tako lagano peva, a tako lepo to, tako, kako kažem, pitko. Tako veže, pitko, lepo, čisto. To je poput Snežane Đurišić, zato ja Snežana Đurišić... Palite me, usta moja. Zato ja Snežana Đurišić mnogo volim i Snežana Đurišić je moja velika prijateljica. Evo, pozdravi, baš mi je drago da ću biti kod tebe. Pozdravimo je ovom prilikom i još jednom da napomenemo ekskluzivno Snežana Đurišić 20. jula sa orkestrom Ace Sofronijevića upravo u ovoj emisiji, onako završnice da bude spektakularna. Znači, kraj sezone. Pa da, krajem jula, kraj sezone, pa pravimo jednu pauzu od nekih mjesec dana, ali će tokom mjesec dana te letnje pauze naši gledalci imati priliku da vide najinteresantnije detalje svih emisija, tako da će biti i vas. Tako je, bit će i vas i verujem da ćemo se podsjetiti svih lepih emisija tokom evo ove više nego uspješne treće sezone. Moram samo izvini što te prekidam, moram da se zahvalim prvo tebi, hvala. Da se zahvalim našem velikom prijatelju Zoranu Bašanoviću, našoj televiziji. Hvala vam puno, vi ste ljudi koji su mene od nekih samih početaka ispoštovali mnogo puta i ja ću se potruditi da vam eto vratim koliko je to, što se kaže, u moje moći. Kad god pozovete, ja sam tu, tako da... Eto. Hvala od srca, evo i u Zoranovo ime, u ime svih zaposlenih i u moje lično ime. Hvala svima vama koji se družite sa našom publikom, zajedničkim snagama, pravimo neke lepe priče, neke lepe emisije. Hvala tebi na pozivima. Uvek. Hvala. Dobro. Hajmo još par pitanja. Malo smo zapostavili pitanja, nema, jao. Evo za svo troje, koji je najbolji savjet koji ste dobili do sada? Budi svoj. Da. Najbolji savjet. Ja ću se nadovezati, eto. Dijana? Isto. Boga mi, ja sam dobila savjet od jedne članice žirija, a to je da moram da gorim i da kidam i poslušat ću. Da, rekla mi je da moram da se borim i da moram da pokažem tu svoju borbenost i to radim. Nakon emisije ćeš reći. Nakon emisije ćeš treća i gledat ćeš u ostalom. Sve će ti biti jasno. Kada bude bilo emitovano ovaj sedmi krug, da. Dobro, koja društvena igra vam je bila omiljena za vreme vaše mladosti i detinjstva? Klikeri. Klikeri? Ja tebe ne mogu da zamislim.
Vidi, ja možda izgledam onako mlado. Imam onako malo više godinica, ali dobro, i to sam ispratila sve, tako da to mi je ostalo... To mi je ostalo negde, eto, u dragom sećanju, šta znam, da. Tebi lastiš, verovatno. Da. Pa najomiljenija iz tog nekog stvarno ranog detinjstva, ono dok smo, pošto sam ja odrastao na selu, iz tog nekog ranog detinjstva su ono mice, znaš šta su mice? U, kako ne, da. To mi je bila najomiljenija igra, pa smo to crtali na nekoj tabli, pa kukuruz, pa onda smo se s tim igrali, to mi je bilo baš slatko. Dena? Pa ja sam sa bakom non stop igrala touch, karte su mi uglavnom onako, bile super touch i malo kasnije, pa, mislim nije baš tako, ali otprilike karte. Najhrabrija stvar koju ste uradili do sada je koja? Čekaj da se smislim. Pa ne znam, možda stvarno prijava za Zvezde Granda, eto. To je bilo onako, šta znam, odluka neka koja se većala jako dugo u kući. I to je recimo, eto da kažem, ajde neki najhrabriji potez koji se na kraju isplatio. Dobro, Sale? Pa, otprilike od početka do sada, najhrabrija stvar koju sam uradio, pošto sam ja prvenstveno svirač, ja sam svirao harmoniku, klavijature, gitaru, pa sam onda, najhrabija stvar u životu koju sam uradio kad sam ostavio instrument i počeo da pevam. Mislim da je to generalno... Neka prekretnica. Da, mislim da je to generalno najhrabija stvar u životu koju sam uradio. Dobro, Dena. Hvala, kolege. Pa, pored, eto, što kaže Marina, prijavljivanja Zvezda Granda, za mene je nekako najhrabrije što sam započela taj svoj YouTube kanal koji nema nikakve veze ni sa mojim pevanjem, ni sa poslom kojim radim, već, ne znam, dajem neke savete vezane za šminkanje, za proizvode i onako internet, odnosno društvene mreže umeju onako da budu malo surove, odnosno ljudi koji se kriju iza tih ekrana, iza tih tastatura, ali zaista nisam doživljavala nikakve neprijatnosti, čak naprotiv, ljudi me samo još više znaju i upoznaju me onako iz nekog drugog ugla, ne samo kao pevačicu, tako da eto, to je za mene onako bilo dosta hrabro, ali jedna odluka koja se isplatila. Lepo. Vidiš, ima pitanja o štampu. Ima tu svega, ne brinjite, vi. Misliš, da li si sigurna, dobro. Reci mi, Marina, šta najviše zameraš sebi? Što nisam malo više onako, što ne ide malo više razumom kroz život, nego srcem. To sam na kraju istetovirala. Evo da prikažemo, dobro. Mislim, već svi znaju to, tako da... Ali dobro, negde mislim da se slični i pronalaze. To može da bude i mana i vrlina. Može da bude i mana i vrlina, ali negde kroz život bi i u show biznisu bi ipak trebalo malo i razum uključiti u sve. Nacionalnije. Tako je. Dobro. Kakvi ste u imitacijama? Kako, ko, ne znam. Evo, ne znam. Evo, ne znam, boga mi. Nemoj da mi se izločiš. Koga dobro imitiraš? Ne znam, šće, joj. Ja to nešto za društvo, pa da, i snimala sam one dub smešove. Šta smo mi ako nismo društvo? Joj, pitali su gospođu Suzanu romske nacionalnosti, da li može da se živi od socijalne pomoći, ne rekla, ne može, berem karton, Jašo! Od tada je ostalo to Jašo i svi su me negdje i kroz takmičenje tako upoznali kako ko uđe. Marina Stankić Jašo. Kako ko uđe u šminkirnicu, gde si Jašo? Dobro, Sale, verovatno imitacija, jel? Pa ne znam ko te zanima. Pa Haris. Dobro, tu si neprikosnoven, da. Ima li neka nova imitacija ili ima li nešto... Pa nemam ja vremena se bavim time, znaš. Da. Volim da gledam domaće filmove, strašni, to mi je Milan Gutović, inače, imao sam prilike da ga upoznam, jedan mi čovjek, inače, strašan genijalac, veliki gospodin. Njega obožavam. I kad mu kaže, Kirko, gluvaću, jedan mu otvori, brada. Tako da to obožavam, Harisa neću, to sam ti prošli put, neću da. Hoćeš za, evo, za koleginice malo Harisa. Za mene, pošto ja ne znam ništa da imitiram, mene ne možeš. Ma dobro, ne znaš, ti si mlada, dje moj, kad naučiš, šta ima vremena, šta sad, vježbaćeš polako, šta? A pazi, pokrete i sve ima, sjajno, sjajno. 14 godina prijatelja s njim, kako? Sa njim, da, saživeli se. Dobro, pozdrav za Marinu, Marina, obožavamo te, bravo za novu pesmu i novi spot. I mi to obožavamo, Marina. Dobro, iz Pirota se javlja Dragan i Vesna i pitaju te da li možeš da otpevaš pesmu Ja ću prva. Pirotjanci, može. Može, uvek, eto nisam imala prilike do sada da pevam, pa ajde. Eto, premijerno da uživo čujemo Marinu u izvođenju upravo ove kompozicije. Dakle, Ja ću prva i Prestiž Band. Izvolite. Ajde, Prestiž Band. Thank you.
na kraj sveta da ti nosim potere, da ih skupljam ako ti se otvore. Ja ću prva, ja ću prva, ako treba i što ne treba, i što može i što ne može. Se gladuje, gde za život žabo strahuje, samo reci idem prva, idem prva, idem prva. Tebi Marina, lepo, mi nastavljamo dalje. Javlja se opet Beograd, Svetlana iz Beograda pozdravlja Dejanu, kaže najbolja si pevačica, da li možeš da nam otpevaš pesmu Sve sam stekla sama? Može. Bravo, kako čitaš poruke? Sama stekla, bravo. Nastavljamo dalje sa dobrom muzikom, Sve sam stekla sama, Dejana Erić i Prestiž Band uživo za sve vas. Zato uživajte. Dok smo se nas dvoje tajno voleli,
dana, na to se ponosim, ali ne znam kako s polom starim da se nosim. Hvala, bravo, bravo, bravo. Bravo, sa posebnom emocijom pevaš ovu pesmu. Mnogo volim ovu pesmu, mnogo baš, i baš sam srećna kad je pevam i razmišljam da je pevam sad u narodnom krugu, ali vidjet ćemo. Dobro, lepo. Mi nastavljamo dalje sa dobrom muzikom i još jednom vam preporučujem da i dalje ostanete uz program naše televizije svakog ponedjeljka od 21 sat. Družimo se kroz emisiju Ispuni mi želju, uvek sjajni gosti i raspoloženi da vam ispunjavaju vaše muzičke želje. Trudimo se da što više pesama otpevamo i da vam bude lepo i prijatno uz naše društvo. A po komentarima i reakcijama zaista je tako, zato smo i najgledaniji, stoga vam još jednom hvala od srca. Pozdrav za Sašu od porodice Zdravković iz Stare Pazove. Da li može sjajni Saša da nam otpeva pesmu neku od Luisa? Može. Može? Hajde da čujemo šta je to. Bravo, bravo, bravo. Mi uživamo ovdje u studiju naše televizije, u studiju 1. Fantastično. Hvala. Tako nam je lepo, tako se dobro provodimo, kao i svakog ponedjeljka. Vrati, odam jednu tajnu. Izvoli. Dejana će peva 28. augusta kod mog šuraka na svadbi. O, bravo. A ja to nisam znala. A nije znala, ona je sad sam je obavestio. Tako da ćete se družiti i tamo. Pa dobro, upoznat ćemo i u nekom drugom svetlu. Bravo. Eto, kada smo već spomenuli nastupe, Marina, hajde, je li treba nešto najavimo od nastupa? Pa nemamo iskreno šta sada, zato što su aktualne ove privatne proslave, svadbice, krštenja, punoletstva, tako da možete da dođete jedino s mladine strane, ako hoćete, i to je to, eto. Sale, isto.
Pa ti znaš da ja samo to i radim. Znači svadbe, rođenja, krštenja. Razvode. Razvode. Peo sam i jedan razvod, da, nije smešno. Da, peo sam i jedan razvod u Požarevcu. Ko se to veselio zbog razvoda? U Požarevcu se čovjek veselio kad se razvoja, na prvo veselje bilo je skoro 300. Znači da mu je mnogo lepo u braku bilo. Generalno pevam samo te neke proslave. Ne radim nigde po gradu, mada postoje neke indicije da ćemo možda uzeti kod jednog mog prijatelja tu na Adi. Jedan dan, ali vidjet ću. O tom potom. Da. Dejana? Standardno isto, samo još razvode nisam radila. Pa dobro, sve je moguće. Ali do sad, evo, letnja sezona je, pa nisam nešto, ništa pretrano pogađala, kafane i tako dalje, ali od ove zimske sezone opet kafana Sokače, tamo sam već dve sezone imam super, ne, u Žarkovu ovde u Beogradu. A i u Novom Sadu si često radila, tako? U Novom Sadu nisam. Ja mislim da jesi jedno vreme bila. U Novom Sadu sam bila možda 2-3 puta svega i to pre 3-4 godine baš je bilo da. Onda je to bio taj period. Dobro. E, pošto si ti po prvi put u mojoj emisiji, za tebe imam jedan specijalni zadatak, oni su to prošli. Jao. Jao, što su srećni. Jel treba da se... Jao, kako im je sad lepo. Jel treba da se zabrinem. Da. E, pa dobro, to je čuvena rubrika Kontra. Dakle, pre svega neko ko peva zabavnu muziku treba da otpeva, folk muziku treba da otpeva narodnjačku pesmu u pop rock fazonu. Jao, ovo su mi jednom tražili kad sam bila u takmičenju. I ja ovo... Dibidus, ne znam, ali ajde probat ćemo. Neku pesmu... Ali ne znam koju. Ne znam, eto. Šta bi mogli? Čekaj. Šta bi to mogli što je... Što je narodnjak? Da. Pa možemo neku dvojku, tipa... Odakle si sele? Može, bravo, odakle si sele u pop fazonu, čak i aranžmanski da to zvuči tako. Pa, ćemo da probamo. Evo, mikrofon je tu, možeš i ode kod nas, slobodno. E, tako. Hajde da čujemo kako to zvuči. Ja sam nevam pobjede neki thriller, to je prosto. I ne treba da bude thriller. Super si se snašla. Pazi, mi smo čak i onako... Ne, bez njih to ne bi bilo moguće. Meni prosto pobegne Thriller. Ovo je pesma koja je... Bukvalno. Ovo je pesma koja je nemoguće otpevati bez Thrillera, ali eto, pokušala sam. Vidiš da je moguće. Pa eto, uz njih je sve moguće, stvarno, svaka vam čast, momci. Sjajno. Eto, pitala sam Dejanu koja je najteža pesma koju je ona otpevala. Koja je najteža pesma koju si ti otpevala? Vidi, pevala sam, to jest, pre nego što sam počela onako profesionalno da se bavim pevanjem, odrastala sam na nekoj drugoj vrsti muzike, znači pop, rock, imala je svega i svačega. Pamtim i dan danas jednu pretešku pesmu Celine Dion, ali ne bih to sada, možda eto od naših, naših je to bila jedan dobar razlog u takmičenju, kao i Godinama od Ane Bekute. Mislim da su mi to negde dve onako dosta teške pesme. Dobro, eto, pošto ja znam da ti mene ne možeš da odbiješ, znači ja čujemo tu Celine Dion malo i mi ćemo je nagraditi jednim aplauzom. Što si takav? Ja znam da ti mene ne možeš. Ja znam da možeš i mene ne možeš da odbiješ. Ne može. Može, deo pesme. I potpuno jedna... Druga Marina, eto da predstavimo našim gledaocijom bar deo. Ovo nije bilo svoje. Cause I surrender everything to feel a chance to live again. I reach to you, I know you can feel it too. We make it through a thousand dreams, I still believe. I give them all my more to be. I hold you in my arms and never let go. I surrender. A pokušala sam ovo sviđa.
Bravo, Marina, hvala ti u ime svih onih koji se gledaju ovog trenutka. A sada nešto od tebe za sve naše gledalce uz Prestige Band. Nešto od mene za vas. Tako je. Izvolite. I za nas. Za sve. Sve. Tako je. Uživajte dalje uz naše društvo, dragi prijatelji. Fantastična žurka večeras za vas. Izvolite, momci. Sjajna interpretacija, uvek sjajno pevaš, ali ne znam, ispravi me ako grešim, nekako ovog puta, kao da najbolje pevaš u... Došlo nam je leto, pa eto, tako malo, u skladu sa raspoloženjem i sa ovim Drugo lepim put. Vremenom, pa da sve je veselo. Sjajno, drago mi je što ste ovako dobro raspoloženi. I meni zaista, moram stvarno da kažem da je sjajna ekipa i eto, ja ću se svaki put odazvati uz ovako lepo društvo i samo ako mogu da iskoristim jednu priliku, da pozdravim ekipu My Face televizije iz Sarajeva koja je organizovala festival Sevdaha na kojem sam imala prilike da učestvujem prvi put eto u životu i onako jedna jako velika i lepa čast, prosto jedina sam bila iz Srbije. Ima dosta ljudi sada u takmičenju kod nas u Zvezdama Granda koji su učestvovali također, tako da mi oni nisu... Pevala sam pesmu Zemine Grbić, Rujna Zoro Nesvanih. Možemo malo samo deo? Brzo. Ovo će potrebati. Evo na ovoj. Kažu kolege kamermani, ajde malo, malo. Može aplauz za Marinu, može? Rujna Zoro Nesvanih, nemoj da me budiš.
dan mi sreću ne donosi, nemoj da me budiš. Sanjala sam tvoje oči, usne da me ljube, makar u snu da ne želje moje da probude. Eto malo. Kažu kolege kamermani bravo, kažu muzičari bravo, kažu svi bravo, sjajna ekipa večeras. Šarali smo onako kroz muziku i kroz muzičke pravce večeras, nekih 7-8 minuta do samog kraja. Da li možete da verujete? Da, pa nemojte, molim vas, da bude mene sramota, nego nam je toliko bilo lepo. Ja sam ti rekla da nama uvek brzo prođe vreme ovdje kod tebe, evo ovako. On ne znam što se tiče vas, onda da apelujemo na direktora da napravimo jednu celu žurku. Pa ja bih te zamolila, eto. Kada bude neka jubilarna emisija, onda ćemo napraviti onako od 4-5 sati. Pa ti posle seća kako hoćeš. Da, nećemo da sečemo, da sečemo. E, pošto imamo jako malo vremena, jedan miks za sam kraj. Marina, Sale i Dejana ispred Prestiž benda. Kad mi znao kako si, koli mi te dira, ko pod prozor dolazi, da ti sam svira. A jesu dunje procvale, jer još sem da opijam, da je srcu da ne vidi, pa da zaigra. A jesu dunje procvale, zaigra. Aplauz, bravo, bravo, bravo. Puna dva sata smo potrošili, red priče, red muzike, red smeha i sjajne zabave, ali ovo je samo razlog da zaustavimo da bi nastavili neki drugi put. Marina. Ja se apsolutno slažem sa tobom, pa da. Mislim, ne mogu da se ponavljam ono više, ali stvarno jako brzo prođe kada si u kvalitetnom i dobrom društvu. Ja bih se zahvalila još jednom svim gledalcima koji nas prate i koji se javljaju, koji šalju poruke za nas, šalju svoje muzičke želje i apelujem da 2. jula glasaju za Dejanu Erić u baražu, jer ova devojka svakako zaslužuje da prođe i zaslužuje svoje mesto u superfinalu. Hvala ovim divnim, sjajnim momcima. Hvala Mirko tebi, hvala našoj televiziji, hvala divnim prijateljima mojim, drugarima, Prestiž bendu, svaka na čast momci, nisam ni sumnjao vas. Izuzetno mi je
veliko zadovoljstvo bilo da pevam sa ovako dve dobre pevačice i dve dame i nadam se da ćeš uvijek da me zoveš kada je pošto mi uvijek namestiš da budem sa dve dame, ali sa ovakve dve pevačice svaka ti čast. Sjajno, hvala ti puno, bio si odličan. Dejana, po prvi Mirko, put u mojoj emisiji, za početak, po prvi put tvoje emisije. Tako je. Za početak da se zaista zahvalim od srca što si me zvao. Uživala sam, dugo nisam ovako negdje uživala i ne kažu ti džabe svi pevači da je... Da je ovdje zaista super atmosfera. Marina je sve već rekla i Sale je sve već rekao. Momci, sjajni ste, hvala vam puno. Hvala Marini i Saletu na svim divnim rečima i glasamo drugog. Dakle, hvala vam puno, vidimo se. Divno i kad si. God me budeš sljedeći put zvao, ja sam tu. Dolazim. Sa velikim zadovoljstvom uvijek ćemo ugostiti tako dobre pevače. Hvala ti puno. Naša televizija i postoji zbog dobrih pevača, a kada su dobri pevači u ovako interesantnoj emisiji, onda je provod zagarantovan. Srki, pridruži mi se samo da kažeš broj telefona Prestiž benda, to smo zaboravili. 064-207-9367. Još jedno? Hvala puno. 207-9367. Je vam bilo lepo? Prelepo, svaka čast. Gosti su više nego dobri i predobri, pre svega i pevači i kao ljudi, svaka čast. Sjajno, bili ste odlični. Za sam kraj gledamo Saletov spot i Saletovu pesmu. Istina za laž. Istina za laž. Laka vam i prijatno noć, vidimo se za 7 dana u premijeri. Uživajte. Sam onaj sjaj u tvojim očima, samo ti si svetlo bila u mojim noćima. Nisam ja, sam je s tobom on, al gledaš ga istim pogledom. Ne mogu još da verujem, da više glas ti ne čujem. Zbog tebe sam to znaš, menjao istinu za laž. Ako je ovo ružan san, zašto ga sanjam svaki dan? Bože, ne znam kako još sam normal. Ne mogu još da verujem, da više glas ti ne čujem. A zbog tebe sam to znaš, menjao istinu za laž. Ako je ovo ružan san, zašto ga sanjam svaki dan? Bože, ne znam kako još sam normalan. Teško mi je još da priznam, ne voliš me ti. Ovaj život prema meni nema milosti. Nisam ja, sam je s tobom on, al gledaš ga istim pogledom. Ne mogu još da verujem, da više glas ti ne čujem. Zbog tebe sam to znaš, menjao istinu za laž. Ako je ovo ružan san, zašto ga sanjam svaki dan? Bože, ne znam kako još sam normalan. Ne mogu još da verujem, da više glas ti ne čujem. A zbog tebe sam to znaš, menjao istinu za laž. Ako je ovo ružan san, zašto ga sanjam svaki dan? Bože, ne znam kako još sam normalan. Bože, ne znam kako još sam normalan.